Ajmo ljudi dalje. Znači imamo linearnu diferencijalnu načinu prvog reda. Kako ćemo nju da rešimo? Znači pratite sad ceo postupak. Znači ovde je jednako q, tako? E sad, ajmo da pomnožimo ovo sa mi, trenutno nepoznato, pa ćemo posle da imamo šta će to da bude. Znači y' puta mi plus py puta mi jednako je q puta mi. Dobro. E sad, kako se ovo rešava? Znači namestite da ovde znamo Leibnica, znači znamo da je uv po primu u prim v plus uv prim. Tako, znači to je Leibnic. Tako. E, i sad namestimo, hoćemo da vidimo ovde zapravo y mi pod primom, znači to je y prim mi plus y mi prim. Znači, hoćemo to da namestimo ovde. Pazite, jedan nam se već javlja, znači mi puta y prim, a ovo ovde, evo ovako, da imamo da izdvojimo, znači ovo ovde već se javlja. Evo ga ovako. Jel, to nam je isto. E, hoćemo da namestimo da ovo bude jednako ovome. E, ali to će biti pod jednim uslovom. Mora da važi da je, pošto ovde se pojavlja y, mora da mi prim bude jednako, mi prim bude jednako p puta mi. Dalje je mi prim kroz mi jednako p i pomnožimo ovo sa e, to jest ne pomnožimo nego podignemo ovo na e i ovde ćemo imati, to jest ne, prvo radimo integral, znači prvo integralimo, kame kame talas, dobijemo ln od mi je jednako od apsolutno mi je jednako integral od p. Odnosno mi je jednako e na ovo, sve dignemo, znači to je e na integral od p dx. Jel vide svi odavde? Vidite? Dobro je. Ok, znači ovo je mi, integracioni faktor. Znači, kojim ćemo ovo ovde da poistovetimo sa y puta mi puta prim, na prim. Jel' tako? Znači, mi integracioni faktor je ovoliko. I sad, gledamo da izjednačimo ovo. Znači, ovo se izjednačava sa ovim i to je okej. Okay. E sad, mi zapravo sad imamo da je mi puta y i sve to na prim. Znači ovo, znači ovaj puta ovaj plus ovaj puta izvod ovog, jel tako, to je sad jednako q puta mi. Ok? E sad napadnemo ovo integralo i dobijemo da je mi y jednako integral od q mi dx. Okay, znači znači mi smo nametnuli uslov da nam se ovo poklapa sa ovim. Jel tako? Znači nametnuli smo uslov da se ovo poklapa sa ovim, ovi se poklapaju, ovi ovde se poklapaju. I onda smo nametnuli još da je mi puta y, pa sve to prim, znači ovo što smo namestili, da je to jednako q puta mi. Okej, okay, ili ima smisla? Dobro. E sad, odavde je y jednako 1 kroz mi puta integral od q mi dx. Ok, e sad ovo kad smo integralili, dobro, ovde sad konkretno možda se pojavi integral, ako ovde sad računate da imate konstantu i to bi trebalo uračunati, znači u sve ovo. E sad, q puta mi
Znači, ovo ovde je q puta mi. Znači, 1, y je jednako. Ovde samo da vidimo, znači imamo mi y je jednako mi y prim je jednako ovome, ok. Znači, to smo namestili i to je jednako q puta mi. Dobro. E sad, ovo mi je rješenje zapravo diferencijalne načine. I sad ćemo samo da izrazimo do kraja. Šta smo dobili? Znači, 1 kroz mi, to je zapravo e na minus integral od p dx. Ne pišem argument. Puta, znači, to je 1 kroz mi. Ovo je qy. To je integral od q. Q mi je funkcija. Tako, mi, integracioni faktor, mi je e na integral od p od x, znači p dx. Znači, ovdje ide minus, ovdje sa plusom, i ovdje moramo da dodam konstantu c, znači to će se stvoriti od ovog integrala, ako već nalazite ovdje pojedinačnu funkciju, znači ovdje se pojavlja i plus c. Ovo je rešenje linearne diferencijalne načine. Možete da pamtite ovo rešenje na pamet, ako vam se sviđa. Delo je vrlo gotivno, jel? Ili možete svaki put da izvodite ovu formulu. Za konkretne slučajeve kada se pojavi u zadatku. Znači možete da izvodite integracioni faktor i da nameštate da izvod ovoga bude ovo. Ja generalno izvodim svaki put, ali znači prosto vremenom sam i naučio kako. Nije toliko teško, znači samo više puta kad budete radili vidjet ćete da je to to. Ok? Dobro, može kamera.